Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo ponovo GTA 5 trke. Zašto je? Pa zato što ste vi to tražili, ali za nastavak trka obavezno lajkujte ovaj video i sa nama je niko drugi nego Imperator, jel' tako, Imperatore? Uglavnom, znači lupite taj subscribe, upalite to zvonce da postanete najjača vrata na Balkanu i naravno, pišite sad dole u komentarima da navijate za mene, znači kogod napiše dobije srce na komentar, neće za tebe navijat, pa jesi ti normalan čovjek? Logično. Ma što bi iko za tebe navio, majmune? Uglavnom, kako se Impetrka zove, neće ja da pročitam, aj ti pročitam. Ne znam, zaboravio vidjet. Slušajte me ovako, braćo moje, znači slušajte me ovako. Ima ovo, ma 100% jedna od najluđih trka. Zašto? Zato što sam već vidio sličicu kako izgleda ova trka. Mogu vam reći da je brutalna. I oni su vidjeli. Opa, jaba, maš, ja Impe, aj zaboravio za ovaj buz. Maks je govno jedno od mene. Nije ti ovo u red, govno jedno, alo, Impe. Što nije u red? Impe, polako, pa, ej, pa sad šta ćeš da uradiš, znači, joj, imalo ovdje bombi, ja, joj, šuti, ma, ne, Impe, hashtag Impe pičak, znači, hashtag Impe pičak dole u komentarima. Moro sam, dobro, nije nikakav problem, majmune, znači, nikakav problem, nadam se da Impe ta čujete, e, Nexi, karma je čudo, braćo moja, pa jel tako, tako je. Šta je ovo vaša? Šta je bilo, majmune? Sada ću vidjet. Šta ću vidjet? Aj, cačka, eto, gledaj. Šta je ovo, Impe, brate? Šta je ovo? Ljudi moji, ja bi rekao da mi ulazimo u penis. Znači, u penis, da budimo kulturni, razumiješ? Misli reći penis, lažeš, ovo. Pa tu, mislio sam reći penis, gledaj Impeta, ja sad ću da te ubije, majmune, jedan. Ne. Joj, gotov sad. Gotov sad. Ajmo dalje. Ma gdje ćeš dalje, majmune, ajde bolo. I dalje sam, šta je ovo baš? Ma neće, šta je sad? Vidim opet neke ove, ova buna. Nemoj mi, joj, opet, ljudi moji, ja bi rekao da je ovo najprljavija trka ikad. Ljudi moji, lajkujte video za ovu trku. Ma šuti, majmune, joj, kako ću te ubit, nisi svjestan, znači morat ću se odužit, joj, Impe. Dobro je. Marš, men si mislio, e pa nećeš govno jedno, ajde, čik pruba još jednu. Ne Impe, ne zajebaj se Impe, ne igraj se sa životom, Impe brate, nemoj molim te, ne Impe, a što moraš biti user, koliko imaš još ti, nemoj molim te, ko Boga te molim, ne, hashtag Impe pičak, molim vas ljudi, znači srce na komentar, životan ti kaže, joj Impe, gdje me vratilo, skroz dole, ubiste, oću materiju, sve će biti, ajde pogini, molim te, to legendo, to stižiš one, šta je bilo, ajoj pogido, gdje lažiš govno jedno, lažiš, troluje me braćo, da li je to pošteno, da li je to, jese, lažiš životan, laži majke. Kako se što ne restartuje? Joj, ali sad vidi što folira materi, izletio to govno jedno, to, hashtag što ne, opet braćo moja prolazimo kroz, zajeba se. Materije mili, šut, idemo do zgu, vid materije, znači idem na vrh sam ovog, ne bi da kažem na čemu sam, šuti, hoću uspjet, uspio sam. Mislim da ću te sići. Nećeš, nemoj molim te ko Boga, i ti si rekao da sve izgubio Impe. Šta sam sve izgubio? Zar nisi rekao da si pobac ove bombe? Impe, nešto mi se zajebao ovdje, prni, ajde, ne Impe. Ajoj, molim te. Šo ne? Ne. Dolaz ovamo. Ovamo dolaz. Ne Impe. Nemoj molim te ko Boga te molim. Ne, ljud moj sad je napito. Sve će biti u red. Nemoj molim te ko Boga. Niješ, Impe. Opa, eto me. Ma džeće. Opa. Nemoj molim te. Opa. Joj, arek offla, checkpoint da sam offlu ubio te. Znači 100%. Šta je to tu? Aaaa, izleti. Ne, to legendo, to kraljino, to, hashtag Sone Pro dolu u komentarima, znači hashtag Sone Pro, sad i odmah hoću da vidim 2000 komentara. Ništa, ovo sam ga pustio sam ga ljudima. Jajmo priče, pa zna se druže, kogod je napisao znači da navija za Sone, to je i ti trku završio. Pa kad prije majmu ne jeda, ne vezi braćo moje. Nisam te vidio. Nisam te vidio, životam ti kaže, nisam te vidio, uglavnom znači idimo u trku broj 2, da, dobro ste me čuli. E sad, šta uzeti sad, moje brate, šta uzeti sad, jao. Ja uzeo prazmoj, novi autić. Jao, novi autić, jao Impe, da vidiš šta imam, brate moj. Joj, da vidiš, zaboravio si za ovo vozlo, definitivno, aj molim te, ready. Ajde, ready, da te sad, znači, pobjedim, znači, halo, ma ready.
Jesi li ready? Jesi, ma nisam ready. Idemo sad, okay. Jesam, brat moj, jesam, gledaj auta, Braćo moja, ovo je Zentorno, ko je zaboravio za Zentorna, znači šta da vam kažem. Pa druž, ne može Zentorno ni posolto. Impe, kakav je ovo wall raid, znaš kada će ovo prići, Impe? Nemam pojma. Aj, odmah me usporava, pa jel me zezaš? Aj ti prvi mater. Nemoj da se udaramo na početku odmah. Aj, ozbiljno. Hashtag Impe pičak, molim vas ljudi. Mislio sam. Ne, hashtag Impe pičak, ne tu priči. Ne tu priči, a ja znam što ovo radim, znači, ništa si ne skirajte. Jebolite mrva. Šta je bilo? Jebolite uštipak Impe. Pa što nisi rekao majmune jeda? Šta što nisi? Pa šta što? Što nisi rekao? Zeznuo sam se. Ja, neću ovo, ja sam trekao nemoj mi neki full raidova, pa znaš ka... Daj ovo baš one. Šta je bilo Impe? Kamera me zezna, aj kako ono isključi? Šut. Kako isključi one? Šut, man najbolje da ti kažem, šta ja znam, šta je isključi? Jo Impe. Ej Impe, ovdje smo ga najebali, ja da ti kažem. Da prostite braćo, ovdje smo ga najebali. Znači, bože moj, ajde. Tu, Impe, jesam, jes ti? Nisam. Majke ni to legendo. Nisam svega. To kralju, ja Impe. Dobro je. Oj, dobro je, mora da se ubrza Impe ovdje. Čuješ, ajde ako Bog da dobiješ i taj DNF, pa red bi bio, znači definitivno, hashtag Impe DNF dole u komentarima. Jed govora, šut neće biti. Ja Impe, ja drugi krug, Impe. Drugi krug? Jes, životan. Au, zajeba se. Zajeba se. Neće bit, možda i hoće, vidit ćemo, znači ukoliko Impe dobije DNF, znači svi dole u komentarima, hashtag Impe DNF, znači. Ne, Šone govno, ti iz govno majmune. Aj, Šone, uspori, tako. Šut, što uspor? Jesme te u stigu? Ja. Materi. Pa, govno jedno kad sprešu. Pa sad. Opa. Ma, šta sad? Opa, šta sto, majmune jedan majmunski jedgo. Šta je bilo? A, vidi ga. Vidi, stigu me materi. Daj ba, nemoj me zajebavati. Aj failuj, molim te, ti pade. Jesil, ako Bog da, jesil. To legendo, to kraljino, to hashtag Šone, proidimo, braćo moja. Znači da Impe dobije. Ne, dobro je, ispravi ga. Ne, Impe, zajeba se. Šta je bilo? Neka, tako ti treba. Ne. Tako ti treba? Ne. Opa. Marš od mene. Marš od mene. To ja sam prvi i pobjeću. Da, hashtag Šone pro, da. Opa. To ideš, ti imam govno. Ma tako je, zna se. Znači Šone je dvije trkice izdominirao lagano u mom stilu. Pa znate vi kako to treba. Avo sam ga pustio, ljud moj pitao me prije klipa. Kaj je Impe, te me pusti da klipu. Joj, vidite li mu, čuj mu priče. Uglavnom, znači braćo moja, vi kad gledate trenutno ovaj video, mi smo na Infogameru. Tako da ono jebi ga, ako može neka dođe obavezno. Da se slikamo. Tako je. I da, nemojte zaboraviti da me zapratite na Instagramu. Bit će link dole u deskripciji. To bilo to sve što se tiče ovog videa. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, upalite to zvonce, posjetite brate Impeta i veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Boj!